Ako vas partner ne poštuje, vara vas ili vas vređa, možda se pitate što nije u redu sa mnom. Ako iznova privlačimo isti tip partnera, to znači da treba da promenimo pogled na sebe i vrednost koju sebi dajemo. Samopouzdanje je verovanje u sebe, svoje sposobnosti i ličnu vrednost. Bez njega gotovo je nemoguće doneti prave odluke u životu, a posebno u ljubavi. Kako da izgradimo samopouzdanje? Šta je to što je meni bilo od velike pomoći? Pogledajte ceo video za konkretne savete kako da izgradimo samopouzdanje. Ako želimo da povećamo svoje samopouzdanje, mi treba pre svega da prestanemo sa kritikovanjem sebe. Umesto da kritikujemo sebe, treba da hvalimo sebe. Umesto da samo primećujemo svoje mane, treba da se fokusiramo na svoje vrline. Kako da to uradimo? Zapravo je veoma lako. Sve što nam je potrebno je list papira i jedna olovka. Možemo na jednom listu da zapišemo sve ono što smatramo da je dobro kod nas, bilo da se radi o našim vrlinama, dostignućima ili o našem izgledu. Ja ću vam u nastavku dati par primjera šta sve možete da stavite na papir. Pišite u sadašnjem vremenu. Moje vrline su, a možete i staviti sve ono što volite kod sebe. Ja ću pričati u ženskom rodu, ali isto ovo mogu da koriste i muškarci. Dobra sam osoba, dobra majka, otac. Tačna sam, uvek stižem na vreme. Obrazovana sam, lepo pričam. Volim da pomažem drugima. Organizovana sam. Vredna sam. Lepo crtam, pevam, igram, pišem. Sve svoje obaveze završavam u roku. Lepo kuvam. Dobra sam u spremanju kolača. Hajde da se sada fokusiramo na fizički izgled. Šta vam se sve sviđa na sebi? Šta je ono što drugi primećuju na vama? Imam lep glas. Imam lepe ruke, prste, oči, usne, kosu, nos. Imam lepe crte lica. Imam dobru liniju. Visoka sam. Sve što vam se sviđa vi stavite. Dakle, to nam pomaže da vidimo da mi već posedujemo toliko dobrih kvaliteta i da vredimo, da mi već sada imamo razloga da imamo samopouzdanje. Kad god posumnjate u sebe, setite se svega što ste zapisali. Možete i svaki dan da čitate stavke sa papira. Isto tako, na mom kanalu imate i 8 afirmacija za samopouzdanje i subliminalne afirmacije koje vam pomažu da razvijete ljubav prema sebi. Ostanite sa mnom jer će biti još mnogo sadržaja na temu ličnog rasta i razvoja. Ako vam je ovo koristilo, lajkujte, zapratite i slobodno komentarišite za još ovakvog sadržaja. Želim vam puno uspeha u radu na svom samopouzdanju. Još jedan način kako da povećamo samopouzdanje je lista dnevnih zadataka i pisanje dnevnika. Ponekad nam je lako da zaboravimo na sve što postižemo u toku dana, jer se fokusiramo na stvari koje nismo uradili. Ali, jedan jednostavan alat koji može da nam pomogne da vidimo koliko vredimo je lista dnevnih zadataka. Svaki put kada odradimo neki zadatak sa liste, možemo da se pohvalimo. To može biti bilo šta, od završavanja obaveza na poslu do malih stvari kao što je organizovanje prostora ili čak priprema obroka za porodicu. Kada završimo zadatak, stanimo na trenutak i priznajmo sebi da smo to postigli. Ova mala pohvala nas podsjeća na to koliko smo produktivni i sposobni. To nas motiviše da idemo dalje i stvara osjećaj postignuća. Takođe, pisanje dnevnika može biti jako korisno. Svako veče, pre nego što odemo na spavanje, možemo zabeležiti sve što smo postigli tog dana. Ponekad ćemo primetiti da smo uradili mnogo više nego što smo svesni, a sam čin pisanja nam daje priliku da se zahvalimo sebi i osjetimo ponosno. Ovaj ritual može biti sjajan način da završimo dan sa pozitivnim osjećajem o sebi, što u velikoj meri pomaže u izgradnji samopouzdanja. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja.
Mio.